da ne entra. A bit će to sve, da. Ja sam malo farao i da više zbog zvuka, ne zbog slike. Ma ima ova 13 megapiksela, ali ima ona oštrine dosta, u HD-u ona snima, ali to je to malo. To je ulefon. Evo, ma 5, žve 17. Šta kažeš? Imam tamo trgavac, ja 5. Aha, da, da, da. Žve 17, ima 16 megapiksela, sad zadnje i prednje. Aha. To je skupo, ja.